mnogi iskoriste slobodne dane, tako što im odmor podrazumeva mnogo više hrane i nekog pića. Pa to može da bude mnogo opasnije i od samog zagađenja. Kako naše srce reaguje na naš način života? To jest, kako možemo da ubrzamo starenje svog srca lošim odlukama ili možda i da ga podmladimo? Kako je moguće da se starost našeg srca ne poklapa sa našim godinama života? To sve pitam doktorku Snežanu Pavlović, internistu, kardiologa. Očekujem da se uključite i vi ako imate pitanje za našu doktorku i molim vas naravno da budete konkretni, da ne iznesimo celu anamnezu u programu uživo, nego ono, ako može u jednoj rečenici. E, dobro, dobar dan, hvala vam što ste tu i šta vi kažete za naš uvod? Da li je u redu da apelujemo na one koji u ovom trenutku odmaraju, ali zapravo da se ne prejedaju, jer imali smo novogodišnje praznike, moram priznati, ja sam bila u toj kategoriji, malo se više pojelo, sada je radno kod nas, ali kod mnogih nije, odlučili su da se opuste. Šta vi, doktorka, kažete? Pa sad šta, mi se jedan veći deo godine nalazimo u situaciji kad se opuštamo po pitanju hrane. Mi smo nekom prilikom preračunavali na poslu koliko bi mi u stvari, kako da kažem, uslovno rečeno se zdravo hranili, ako bi praktikovali dva velika verska posta, uskršnji i božićni, i postili sredu i petak. To je bilo negde tačno 6 meseci. Znači, ako bismo tako radili, mi bi onda oni sledeći 6 meseci verovatno to nadoknađivali. Mi bombardujemo naš organizam u stvari, a srce je organ koji trpi. Tako da sve ono što kada damo savjet nemojte ili budite umereni, ljudi to obično shvate kao sad sam bolestan pa ne smem. A u stvari to nije to. Suština starenja, ja obično kažem pacijentima, nije staranje samo to što dobijemo bore i sedu kosu. Stare svi naši organi, pa i srce. Srce direktno ne stari na način na koji stare neki drugi organi. Sada je vrlo interesantna ta priča o telomerama, o merenju dužina telomera, ali to se odnosi, koje zaista jesu u korelaciji sa našom biološkom starošću, ali srce nema telomere tog tipa. E, a samo nam recite šta su telomere za širu javnost? Telomere su završeci naših hromozoma. E sad, pošto se mi u toku života menjamo, naše ćelije se menjaju i obnavljaju, svaki put kad se neka naša ćelija ponovo rodi, znači ona prethodna završi svoj vek, naši hromozomi se podele da bi ušli u tu novu ćeliju, ali svaki put kad se hromozomi podele, te telomere se skraćuju. Telomere su kao na pertlama, ona plastikica koja postoji i njihova funkcija je da ne dozvole da se dva hromozoma slepe, ako mogu tako da kažem, i da naprave neku veliku hromozomsku grešku. Da, i koliko se, evo, vi ste otvorili tu priču kada govorimo starost srca, a i negde u uvodu smo rekli da često srce bude starije no što mi imamo godina. Kako, doktorka, to? Pa srce, ja sam rekla, srce trpi, znači srce je organ koji trpi. Znači ako mi sebe naviknemo da preopterećujemo hranom koja spada u takozvanu nezdravu hranu, ja moram da kažem takozvanu nezdravu, pošto je svet bombardovan raznoraznim dijetama, a u suštini mi samo treba da pazimo šta jedemo. Znači, preporuka je da se jede praktično sve, da budemo umereni, da bude hrana podleblja i naravno da vežbamo. E sad, ako mi to ne radimo, nego se bombardujemo brzom hranom, velikom količinom ugljenih hidrata, ti ugljeni hidrati se ne prerađuju, raste nam insulin, insulin ne radi svoj posao, gojimo se, slažu se masnoće. Znači, šta radi insulin? Kako bi rekla, jadno srce u svemu tome. Znači, ono, obzirom da svo to naše masno tkivo dobije nove krvne sudove koji zahtevaju nove tečnosti, znači krv, plazmu. Znači, srce mora da radi većom snagom da bi moralo da snabde krvlju i hranljivim materijama sve te naše nove masne naslage, a s druge strane, odnosno nove neke, da kažemo, depozite, a s druge strane krvni sudovi se menjaju, jer to što mi unesemo, što nam je višak, znači višak šećera, višak masnoća koji se razgrađuju, stvaraju se takozvani ti slobodni radikali koji oštećuju naš unutrašnjost zida krvnog suda. Možda je meni bilo interesantno, recimo kad sam pročitala,
da je dovoljno da samo 8 sati bude povišen nivo šećera u krvi i da se na našim krvnim sudovima dogode ireverzibilne promene. Znači, promene koje ne možemo tako brzo da popravimo. Prema tome, e sad, te promene sada budu okidač da se naši krvni sudovi dalje menjaju. I zbog toga mi insistiramo da dijabetes bude dobro regulisan, da pazimo što jedemo, da, znači, bude manje tih takozvanih slobodnih radikala i tih oštećivača krvnih sudova. I onog momenta kad se naši krvni sudovi oštete, plus naša genetika i plus godine na koje naravno ne možemo da utičemo, mi dobijemo krvne sudove koji su sada promenjeni. Znači, oni više nisu elastični, to su sada čvrsti krvni sudovi. Ti čvrsti krvni sudovi su preduslov da se javi povišen pritisak, ali sa druge strane, naše srce opet mora mnogo većom snagom da radi da bi krv prošla kroz te tako promenjene krvne sudove. I zapravo onda imamo tog loš odnos prema organizmu. Jeste. Mi imamo umorno i sad već polako, sad na način na koji govoriti, jedno staro srce koje je starije, ako bismo mi uporedili kao da je troduplo ili četvoroduplo radilo više od nas. Koji su parametri, doktorka, kada govorimo upravo o starosti srca? Na koji način dolazimo do tih podataka svih? Pa, kada govorimo o starosti srca, mi u stvari, kako da kažem, bitan nam je procenat celokupnog statusa. Znači, bitno nam je taj neki, da kažemo, fizikalni pregled, odnosno nalaz, visina pritiska. Te oscilacije pritiska, visok pritisak, tu je nama već neki mali signal da se tu nešto dešava. Oscilacije šećera ili dijabetes, recimo ljude koji imaju dijabetes tip 2, mi u kardiologiji već izjednačavamo sa ljudima koji su imali infarkt, jer njihov rizik za infarkt je petostruko veći, znači u odnosu na druge ljude. Znači, mi znamo da je kod tih ljudi su već promenjeni krvni sudovi srca, jer srce ima potpuno nezavisnu svoju cirkulaciju, tako da znači i pritisak i povišen šećer isto tako. Cigarete, znači sve ono što utiče na što je, kako da kažem, nešto čime mi utičemo na problem, na povećanje problema sa srcem. A s druge strane, mi možemo da pratimo i neke laboratorijske parametre, pa da sad kažemo vi ste u velikom riziku ili vi ste u nekom srednjem riziku. Tu sad već postoje i neke skor tablice koje bi praktično svaki doktor trebalo da zna da tumači, koje uzimaju u obzir naše godine, pol, visinu pritiska, visinu holesterola. Kada su te laboratorijske u pitanju, mi obično radimo samo, kako bi rekla, holesterole, znači i triglicerite. A trebalo bi? E sad, ono što sad se sve više kolega odlučuje da radi to što preporučujemo, što nije baš uvek dostupno, mislim. Sad ću ja opet o privatnim laboratorijama, ali nebitno. Evo samo ćemo sad da zastanemo na trenutak, znam tačno gde ste stali. Znači, nov način ili dopunjena verzija. Nego dajmo prednost gledalcima, neko nas već dugo čeka da vas pita nešto. Dobar dan, izvolite. Halo? Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Ja sam htjela doktorku da pitam, obzirom da imam 70 godina i da sam do sad bila potpuno zdrava, znači i biohemijski, i organski i tako dalje. Meni su pronašli sum na srcu da bi na ultrazvuku pronašli da imam kritičnu aortnu stenozu. I zakazali su mi za početak marta operaciju na dedinju. Htela sam samo malo da mi doktorka objasni o čemu se radi. O čemu se radi, nisam baš neobaveštena, ali eto, prijatna je žena i želim da čujem ovi nastavi. Da, hvala veliko. Divno što je naša gledateljka bila zdrava potpuno, evo, do 70. Ali šta se desilo? Je li ovo sad otkriven kako vam deluje šum na srcu? Ili je postojao već, zato što nekad se ono i otkrije još u tinejdžerskim godinama, ali kako se stiglo do ovog stanja da ona mora da bude operisana? Pa to je upravo to. Opet naš organizam je kao zaista jedna savršena mašina. Kako da kažem, u situaciji vrlo često da se adaptira na ono što mu se dešava. Naprosto nema gde. Gospođa ima 70 godina, ali ona nema previše godina da bismo mi govorili sada da je u pitanju aortna stenoza koja se javlja zbog skleroze i kalcifikacije, znači nakupljanja kalcijuma u zaliscima aortnim.
Je li to se dešava u nekim ipak kasnijim godinama? Dobro. Znači, ovde možemo da pretpostavimo da je gospođa imala u detinjstvu možda reumatsku groznicu. To deca obično zapamte. To je vrlo bolan i otečen jedan zglob, pa se onda taj bol i otok šetaju na neki drugi zglob. A ono što dodatno zapamte, to je što primaju par godina ekstensilin jedan puta mesečno, tako da to se vrlo lepo zapamti. Međutim, nekad može da ne bude ta simptomatologija sa tim tako otečenim zglobom. Možda mogu da budu otralgije, znači mogu da budu blagi bolovi u zglobovima. Ne mora u ranom dečijem periodu, to može da bude i u mladosti nekoj. Jel to može da prođe da mi ne obratimo pažnju? Može, pogotovo ako su upitka. Zato kažem artralgije. Znači, to je nešto, malo vas bole zglobovi, imate temperaturu. I ono što je dosta često, to su streptokokne angine, one takozvane crvene angine koje zaista su vrlo česte kod dece. Tako da se to naravno leči, najčešće se ne primete promene. Čak i ako se radi ultrazvuk, postoje te mane koje se jave, koje se godinama razvijaju. Žene, znači, prođu čitav reproduktivni period, rode decu i tek onda u tim nekim godinama. Znači, to su promene koje su započele nekada. Znači, okidač je bila ta bakterijska infekcija, to je streptokok. Znači, i na tako promenjen zalistak vremenom je dolazilo do, znači, vreme plus, jel tako, promenjeni malo krvni sudovi i naravno na sve to kalcijum, holesterol, tako da su ti krvni sudovi, mi obično kad se radi ultrazvuk, onda dobar, da kažemo, poznavalac tog problema, može da kaže ovo je aortna stenoza kao posljedica reumatske groznice, jer ona drugačije malo izgleda. A kakva je operacija? Mislim, koliko rizična, koliko... Pa znate šta? Da, mi sad zaista imamo kardiohirurge koji su odlični, tako da to ne spada u komplikovane operacije. Mislim, nije prijatna pomisla ni da zub treba da izvadite. Ali, gospođa, ne treba da se plaši, znači oni su odlični hirurzi. Da, oni su odlični hirurzi. S druge strane, kad postoje takvi problemi, tu se dobije veštački zalistak i naravno to onda podrazumeva neki određeni režim života, terapiju, nešto malo modifikovan život. Ali hoću reći da to ne spada u prekomplikovane kardiološke operacije. Oporavak je uvek dobar, tako da nema razloga da se plaši, a treba da se operiše jer to je veliki krvni sud koji odakle krv izlazi za sve naše arterije, ali ukoliko se na vreme ne opereše, ta krv koja je sad sa unutrašnje strane srca i koju srce mora velikom snagom da gura kroz taj suženi otvor, dovodi do jednog posebnog oblika oboljenja srca, te takozvane hipertrofične kardiomiopatije. Tako da svakako treba da se operiše i to naravno treba da uzmemo u obzir i da dolaze godine, znači ne treba čekati 80-u da bi se to dogodilo. Jasno. Znam i gde smo stali, šta je sve potrebno sad u laboratorijskim analizama, ali imamo još nekoga na vezi. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Pozdrav vama. Hvala. I vašoj sagovornici doktorki. Kažite. Na pitanje da li znamo koliko nam je staro srce. Ja znam da je moje srce staro koliko sam i ja. Dobro, kako znate to? Znam koliko je staro, koliko ja imam godina, jel tako? Dobro. Ali nisam znao koliko mi je mlado srce. Kako ste saznali? Jel saznao sam u Zemunskoj poliklinici, sam bio krajem 21. godine, oboleo malo od kao korone. Dobro. Ne znam nija šta je bila i korona sve. I prilikom pregleda interniste, mislim Milošević, doktorka, ne znam, ili Petrović, ne znam kako je bila. Lepo su me ispregledali, detaljno sve. I dugo, i malo sam se i poplašio zašto me toliko dugo sluša i to. I na kraju kaže, a vi imate neko mladalačko srce. Srce mladića. Da mi pitate koliko imam godina, imam dosta. Dobro, evo postoji to. Hvala vam veliko što ste podelili vaš utisak. Nastavljamo da... Mogu da sam preporučim da doktorka jako lepo izlaže. Potrebna je za koji se osjeća dobro i ješnji ljudi dobru hranu, ali koji ima dobar
dobro kretanje, aktivnosti jake, da su takvim i to održava srce. Hvala vam lepo i uživajte u vašem mladalačkom srcu. Postoji i ta opcija, doktorka, da nekako godine, ali ako se živelo zdravo, ako je bila prisutna... Znate što, ja sam svojevremeno spremajući nekako predavanje došla, mislim, tema je bila naravno terapija kod starih osoba. I tu se postavilo pitanje kad smo mi u stvari stari. Znate, u Srbiji ste do 40. devojke, od 40. baba. Znači, mi tu nismo mera za to. Ali Svetska zdravstvena ima neki svoj rang, je li tako, i rangiranje, i ima kriterijume. To su tri kriterijuma. Jedan je naša kronološka, znači ono što nam piše. Druga je biološka, to je stanje krvnih sudova. I treća je socijalna, odnosno sociološka. Pri čemu je to što nam piše u stvari najmanje važno. Najbitnije je kakvi su nam krvni sudovi. Dalje je taj socijalni moment, znači kada, da li se isključujemo iz kontakata sa ljudima, znači kada prestaje ta neka naša životna radost, radoznalost, to nije dobro, znači to dovodi do ubrzanog, jeste, to dovodi do ubrzanog biološkog starenja. Tako da gospodinu čestitamo na tom razigranom srcu. Ovo što ste malo čas rekli, pre no što su gledalci počeli da se uključuju, da zapravo sve više kolega radeći laboratoriju zapravo traži, osim masnoća, već dobro poznatih, još neke analize da se urade da bi imali potpunu i jasnu sliku o čemu se radi kada je naše srce. Da, te neke analize. Ja razumem da su kolege, nažalost, vrlo često u nekim državnim kućama limitirane onim što smeju da urade. Ali ono što jeste preporuka, to je da se rade sad dodatno frakcije tog dobrog i lošeg holesterola. To su neke tri analize, to je apolipoprotein A, apolipoprotein B i LP malo A i homocistein. Kako ste rekli ovo poslednje? LP po zagradi malo A. Dobro. I homocistein. Okay. Pri čemu nam je ovaj LP mali A u stvari direktni pokazatelj da li mi imamo predispoziciju da naši krvni sudovi stare mnogo brže nego što bi trebalo. Tačnije, to je jedan mali lipoprotein koji direktno nosi holesterol koji je ugrađuje u zid krvnog suda. Šta to znači? To znači da neko može da ima holesterol 9, a da je lipoprotein mali A nizak. Normalne vrednosti su negde do 30, znači može da ima 5, 6 ili 10. On je u mnogo manjem riziku od nekoga koji ima holesterol 5,5, a lipoprotein mali A 300. Tako da nas to onda usmerava da kažemo da, vi treba da vodite računa o ishrani, o šećeru, o pritisku. Vi treba da budete obavezno aktivni svakoga dana po pola sata najmanje. Znači, to je nešto i naravno takav čovek nam je uvek, kako bih rekla, onako negde sa strane za neke vanredne kontrole i upozorenja. Da, imamo te odrednice godine, ali imamo i nekoga na vezi. Hoću da vas pitam, jer imamo neko to opšte mesto uslovno rečeno, to je da sve mlađi ljudi nekako budu žrtve hipertenzije. Zašto je to tako, a može često da bude zamaskirano? O tome ćemo posle. Halo, dobar dan. Dobar dan. Slušamo vas pažljivo, izvolite. Dragan Jerković ovde. Kažite, gospodine Jerković. Da zapitam nešto. Ja bolujem od angine pectoris mikrovaskularne. Imam 73 godine i kakve su perspektive? Jer može to da se razvije u neku ozbiljniju, mislim, kritičniju fazu za infarkt ili može ovako. Radio sam koronarografiju i glavni krvni sudovi su bez stenoza i tako da, ali kao ovi sitni krvni sudovi imaju stvarajte probleme anginozne koje ja imam. Hvala vam. Evo sad će doktorka, pažljivo vas je slušala da vam odgovori. Da, pa postoji ta jedan od tipova angine pectoris, to je ta takozvana mikrovaskularna angina. Ja sam rekla da srce ima svoju autonomnu cirkulaciju. I ovde, u stvari, kod gospodina nije problem u ta tri velika krvna suda koja snabdevaju srce krvlju, nego u malim krvnim sudovima koji idu, znači, od tih velikih i koji ulaze u srčani mišić. Ti mali krvni sudovi, e sad, tu je naravno ta naša genetika, znači ono što se pokazuje svoje tako prisustvo, a to je da je metabolizam u ćelijama tih ljudi malo drugačiji. Znači, kod njih su krvni sudovi, kod njih malo kalcijum brže ulazi u krvne sudove, a ulaza kalcijuma u krvne sudove dovodi do spazma, odnosno sužavanja krvnih sudova.
I ti ljudi u stvari imaju tegobe. To je ranije pežorativno nazivano X sindrom ili ženski, ne ženska varijanta angine, ne znam zašto. Ali u svakom slučaju anginozne smetnje kod tih ljudi se javljaju u vrlo karakterističnim situacijama. Recimo, pri izlaganju hladnoći, mada se to javlja i kod obične angine, takozvane. Ali ono što je karakteristično, to je recimo ako dugo borave u zadimljenom prostoru. Nikotin direktno izaziva sužavanje krvnih sudova. I ono što je posebno i uvek specifično, to su tegobe koje se javljaju u toku noći. Zato što u toku noći se malo menja kiselost naše krvi i onda se povećava taj influks kalcijuma u krvne sudove i oni dobijaju tegobe vrlo često u toku noći. E sad, čovek može da nema osjećaj da se nešto dešava u toku noći, ali tu kad sumnjamo na tu vrstu problematike, tu jako pomogne holter EKG-a, jer onda u toku noći vidimo da se tu nešto dešava. Ne bi trebalo da se taj problem razvije u pravcu pravog infarkta, odnosno prave angine koju karakteriše prisustvo suženja krvnog suda, ali na pravu anginu može naravno da utiče sad, kao što rekao, način ishrane i sve ostalo. I kod takvih osoba mi preporučujemo neke lekove, takozvane antagoniste kalcijuma. Gospodin to verovatno ima, to su, ne znam, amlodipin. Antagonisti kalcijuma, tako se zove. Jeste, amlodipin, orvalski, slično. Znači, lekovi koji sprečavaju da taj kalcijum ulazi u krvni sud. Dobro. I s vremena na vreme pretpostavljamo da taj holter prosto da bi bio negde miran. Apsolutno, jedan puta godišnje ili ako te gobe učestaju... Jedan puta godišnje. Znači, ako te gobe učestaju, onda naravno mora da se vidi. Jer ponekad tu postoje razno razne druge varijacije, ali kažem, uglavnom, jedan puta godišnje sa svim je dovoljno. Doktor se uvek opredeli za neki od ovih lekova. Oni malo i uspore srčani rad, isprečavaju taj ulazak kalcijuma, tako da to bude uglavnom dobro i kontrolisano. Sad, ovo što sam rekla da ću vas pitati, nekako to kad smo mladi i brzi i kada kao mi nešto tu kao zatreperelo, normalno je, bio sam aktivan na poslu i onda se dešavaju jako loši ishodi, prosto ne ispratimo to, a opet i kada se ode kod lekara, bude ono iznenađenje, molim, koliki je pritisak, tako da se stiče utisak da se ta granica pomerila. Mislim, ja znam što sećam kad sam bila mala, uvijek sam bila u fazonu kao dobro, to pripada bakama i dekama, međutim, sad i mojoj i mlađoj generaciji. Šta se dogodilo? Da, pa znate šta, mislim, pa dogodio se način života, mislim, koji zaista nije beznačajan. Znači, način života je upravo to. Znači, način ishrane, manje kretanja, više cigareta, sad neko koristi neka stimulativna sredstva, to je onako energetska pića ili ne znam, neki od narkotika, lakih ili teških, potpuno sve jedno. Ali ono što je vrlo bitno kad su mladi ljudi u pitanju, kažem, to je prisustvo stresa. Stres je nešto što je, kako da kažem, nama priroda dala i naš organizam poseduje mehanizam stresa da bi nas od nečega odbranio. Znači, ako vas pojuri neko kuče na ulici, vama treba snaga da potrčite i pobegnete. I to je taj pozitivan aspekt. I tu se sada luči noradrenalin, kortizol, ti takozvani hormoni snage. Međutim, nije dobro kad je to kuče 24 sata prisutno. A mi ga nismo svesni. Da, a to je upravo to. Znači, to je posao, to je, ne znam, porodica, to je egzistencija, to je saobraćaj, to je šta god hoćete. I vi ste stalno na onako, ja to kažem, kao kad biste hteli kola koje su u drugoj da vozite 100 na sat. Znači, ona možda mogu da idu, ali stalno pod jednim povećanim pritiskom. Tako je. E sad, taj adrenalin, odnosno noradrenalin kod mladih ljudi, sad opet dovodi do sužavanja krvnih sudova, do ubrzavanja srčanog rada, a krvni pritisak je odnos između širine i čvrstine krvnog suda i brzine i gustine kretanja krvi. Znači, prvi preduslov je u stvari upravo ta velika količina noradrenalina. Tako da je nama neki, najčešće prvi lek kad su mladi ljudi u pitanju, beta blokator, da malo smirimo taj noradrenalin. I ono što ste pomenuli, otkud sad to, naš organizam, kažem, opet ima jednu divnu sposobnost koja nas štiti od nekih naglih događaja, ne baš uvek, ali nas štiti, a to je adaptacija. Znači, nama treba samo nedelju dana da imamo nešto od nekih simptoma i mi se za to vreme adaptiramo na neke nove vrednosti pritiska. E sad, kod nas se obično misli pritisak, to je glavobolje, vrtoglavice, zujanje ušima i sl. Može, ali i ne mora biti. Pritisak može da bude pospanost u toku dana, lupanje srca, znojenje,
osjećaj da se lako zamorite na nešto što vam je ranije bilo jednostavno. Tako je. Košmarni snovi, nesanica, buđenje u toku noći. Buđenje pred zoru je vrlo značajno jer se tada ponovo aktivira naš taj simpatički sistem i vreme pred zoru je recimo vrlo opasno. To je vreme kada najviše ljudi dobije infarkt, moždani udar, tu budu naprasne smrti. Jer to je moment kada prvi put ti naši hormoni stresa ulaze u cirkulaciju jer mi prethodno odmaramo. I stanje mirovanja. Jeste. I sada ta adaptacija je upravo to što ste rekli. Znači, ne očekujemo mi, ne očekuju oni oko nas, jer mi obično kažemo, pa dobro, šta sad? Mislim, čovjek je mlad, šta njemu može da fali? Onda se desi neki eksces i onda nađemo pritisak, ne znam, 180, 190 i onda bude pitanje otkud sad to meni, kad sam ja uvek imao 120 i 130. Tako da treba povremeno malo da se povede računa. Naravno, zaboravila sam da kažem, uopšte kad je u pitanju hrana, jako je važno da vodimo računa o unosu soli, znači da vodimo računa o unosu mineralnih voda, brze hrane, jer taj eksces soli između ostalo je jedna od stvari koja dovodi do porasta pritiska. Da, i postoji uvijek to kao, u samom uvodu ste vi rekli sada postoje te silne dijete, načini, pa koliko treba da budemo hidrirani, pa koliki je unos tečnosti i tu se polemiše. Da li prevelik unos tečnosti, jer mi kada imamo visok pritisak onda nam često daju i zapravo tabletice koje bi trebalo da izbacuju višak tečnosti koje organizam zadržava. Zvuči kao iz ličnog iskustva, ili da? Tako da, oko tog unosa tečnosti, ako možete malo da nas posavetujete, i opet i kada je ishrana u pitanju, i tu postoji razlika šta se jede zimi, šta se jede leti. Pa, znate šta, kada je u pitanju unos tečnosti, tu su stvarno bile polemike i u jednom momentu su svi nosili flašice sa vodom i naligali se. Mi imamo refleks pijenja vode. On se aktivira kada nivo soli u našem organizmu bude prevelik. Bilo da smo previše unili, bilo da smo previše izgubili. I tu su stvarno bile preračunavani neki mililitri po kilogramu telesne težine. I sad dobro, to je u redu kad neko ima 70 kilograma da popije litar i po. Ali mislim, nije u redu kad ima 100, on treba da popije 5 litra vode. Mislim, što naravno nije normalno. Neki minimum koji mi treba da unesemo u toku dana je litar i po tečnosti. Pri čemu se tu ne računa kafa, naravno. Znači, računa se voda, limunada, sok, eventualno može supa da prođe. Jer tih litar i po je ono kad smo mi na nuli. Znači, to je ono što smo izgubili znojenjem, disanjem, stolicom, mokrećom. I naravno, to se posebno, taj gubitak je posebno izražen u toku leta. U toku leta znojenja mi gubimo i natrijum, tako da onda unos, da kažemo uslovno obične, to je ova česmenska voda, može da napravi probleme u tom smislu da se ne osjećamo dobro, nam je pritisak nizak i onda, kažemo, obično uzmite neku izlapelu kiselu vodu pa napravite onako jedan špricer od te kisele vode i obične vode da malo nadoknadite natrijum. Znači, litar i po je nešto što mi treba da popijemo u toku dana. Jeste. A što se tiče lekova, kad se preporuči lek za pritisak, u sebi ima diuretik. To ne znači da ne treba da pijemo vodu. Našem bubregu treba voda da bi normalno radio. Znači, lek će izbaciti ono što je višak, što nas opterećuje, a naš bubreg će dobiti onoliko koliko mu treba, a to je litar i po. Da, htela sam da vas pitam, evo, za sam kraj i evo, zaključujemo, mislim, ima tu još niz pitanja koje bih vam postavila, ali vidimo se brzo. Htela sam da vas pitam, zapravo kada imamo hipertenziju, povišen pritisak, na koje još organe to stanje utiče? Pogotovo ukoliko ga ne kontrolišemo, jer kod nekoga prođe i godinu dana da uopšte nije svestan, već je sve to nešto u stresu, sam posao, prođi će, spava mi se malo više, logično. Pa znate šta, kada je u pitanju povišen pritisak, znači ono što nekako najupadljivije, to je mozak i to je srce. Znači, naravno, kad kažem mozak, to ne samo mozak, mislim, obično mislimo na moždani udar zbog skoka pritiska, ali tu recimo trpi oko, imamo oštećenje oka zbog promjena na mrežnjači, trpi srce, već kako sam objasnila, ali trpi i bubreg. I nije zanematljiv broj ljudi koji dođu čak i do hemodijalize zato što je godinama pritisak nedovoljno dobro ili uopšte nije lečen. Tako da postoje preporuke, to sve kolege znaju, pritisak treba i ne sme da bude
iznad 140 sa 85, to možemo da tolerišemo, to su neke gornje normalne vrednosti. Sve ispod toga ne možemo da pripišemo godinama, jer bi onda značilo da neko sa 80 treba da ima stalno 180. Znači, 140, 85, maksimum koji možemo da tolerišemo. Ako je drugačije, organizam nam već govori da nešto nije u redu. Organizam već govori da nešto nije tu u redu. Veliko hvala. Molim. Jedan taj checking sebi priuštiti i tako dokazati da volite i svoju porodicu. Jedan puta godišnje, da, apsolutno. Jer mi stalno nešto smo žrtva kao tih, ne znam, porodičih odnosa, ne stižem zbog dece, ne stižemo, u stvari upravo briga o svome zdravlju je dokaz da ih volite i da vam je stalo. Znate šta, i kad nama nije dobro, onda i porodica trpi. Tako da ja uvek pacijentima kažem, vodite računa o sebi da bi bilo dobro i vama i onima oko vas. Baš tako. Veliko hvala što ste bili ovog popodneva sa nama. Molim.